Ludnica. Okupili smo se na mesu gde san postaje java, gde se ne zna ko sa kim spava, da bi krunisali dve najveće ljubavi na Balkanu. Jao. Dragi naši, pred vama se nalaze Dalila Mujić Dragović i Filip Car sa jedne strane, kao i Dejan Dragović i Aleksandar Nikolić sa druge strane. I udala se, verujem, po poslednji put u životu. Mislim da posle ovog neće niko hteti. Da, objasnimo. Mogu da kažem za Jelenu Pešić da je ona jako ljubomorna na mene. Jako, da. Ovaj, djevojka koju je... Danas je lepi, da, pa vjerovatno da. Može ugi smeći. Kao i brak. Evo ga ovde. A ti si na dnu. Nije dobro. Niko na tebe nije ljubomoran. Ja si najgora, odron si ljudski. Ako ikada budem našla dečka iz realitija, sigurno da u realitiju neću varati za razliku od tebe. Da deki znao da ste se vi čuli? Reći mu za to. A koji god da dođe u blizinu Dalile, može ostvariti to nešto. Znači nije bitno koji je sam, nek se ređe. I ti si spela najveća drolja ikada. Koga briga? Ja znam da žene od 30 i nešto godina koje su neispunjene i koje su završile ovako u realitiju same su jako isfrustrirane. Takva joj je karma, ali šta da radi možda u sezoni 4, 5, 6, možda pronađete vi vašu sreću. Džaba, ne možete obe! Da, maco, ne znaš ništa, ko te jebe, ovo. Meanwhile... Misliš da je mogu, da postoji mogućnost da je plakala zbog toga što se mlade ženio? Ne znam, ne interesujem. Nek te jebu prokonja, zato što misliš da si pametna. Non stop nešto, da ti pališ na gurku, bum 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 bum. Dačija Dalila. Aha, šta voziš? Tebe. Izvoli pa. Kaži svoje pravdice. Cirkus majstor. Jedan aplauz, molim vas! U nastavku života vam želim da što manje menjate partnere, da se ne suđate koje vere, neka ispoštuje svako svoje dadžbine, da više nikada ne budu vrađbine. Eži bre. Kako je Dalilino venčanje prvobitno bilo u odnosu na ovo? Onako kako je i dolično.